dragi. Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje još jedna emisija televizije Jasenica pod nazivom Kolevka znanja. Ove nedelje mi se bavimo temom koja se odnosi na projekat Druge šanse, to jest osnovnog funkcionalnog obrazovanja odraslih, koji se u Srbiji sprovodi od 2011. godine pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, a u saradnji sa Evropskom unijom. Ovaj projekat na teritoriji naše opštine realizuje se u osnovnoj školi Hr. Radmila Šišković u Smederevskoj Palanci, a tokom emisije vidjet ćete sve detalje o tome na koji način se ovaj projekat sprovodi kod nas i kako polaznici pohađaju nastavu. Projekat Druge šanse koji finansira Ministarstvo prosvete u Srbiji je počeo da se realizuje 2011. godine na teritoriji naše opštine. Taj projekat se realizuje u osnovnoj školi Hr. Radmila Šišković. Recite nam, da li je ova škola od samog početka uključena u čitavu priču i kako je tekao sam taj proces uspostavljanja saradnje da se baš ovde odvija ovaj projekat? Znate kako, mi smo konkurisali kod ministarstva i pravo su imale sve škole koje su bile zainteresovane ili nisu bile zainteresovane da konkurišu i mi smo negde tu videli šansu da našim kolegama pre svega obezbedimo dopunu norme, jer su problemi već počeli tada i zbog sve manjeg broja dece koja se rađaju i koja se naravno upisuju. Vi znate da na teritoriji našeg grada ima 4 osnovne škole, tako da mi svi imamo negde onako neku vrstu zebnje koliko ćemo odeljenje upisati za svaki 1. septembar. Znači, to traje negde od marta meseca, već februara kad kreću prijeve, pa onda dok se realizuje testiranje budućih prvaka i sve ostalo, završi se upis. Tako da smo mi, moj kolega koji je bio direktor pre mene, ja sam bila koordinator za taj projekat, mi smo prepoznali prosto da će problema tek biti, i zahvaljujući njemu mi smo zaista konkurisali kod ministarstva koje je radilo taj projekat, odnosno cela ta priča je pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, ali u saradnji takođe sa Evropskom unijom. I obrazovanje odraslih postoji svuda u svim evropskim zemljama. I prosto negde moje mišljenje je da je i naše ministarstvo u želji da se približimo toj Evropskoj uniji koje toliko težimo već duži niz godina, da se ne prisećamo od kad kreće ta priča, mora da postoji i obrazovanje za odrasle. Ono što je dobro, što smo mi svu dokumentaciju prikupili na vreme, projekat, ušli smo u tu priču i imali smo zaista iscrpne obuke koje su trajale po 7 dana i iz više, da kažemo, više delova, jer svaki nastavnik predmetni je imao naknadno dodatne obuke. Imali smo jednu koja je bila opšta za sve, to su bile neke stvari koje su vezane za pristup odraslima, kako, šta, jer mi smo svi pripremani da radimo sa decom određenog uzrasta. Niko od nas se nije pripremao za rad i niko od nas nije andrago po struci, tako da smo mi tu spojili, to je prosto bio negde izazov za nas da vidimo šta i kako će to biti. Tako da smo svi prošli te obuke i koje su trajale malo duže i u okviru projekta imali smo, kako da kažem, vrlo česte provere od strane ljudi iz ministarstva, pa od strane ljudi koji su pisali udžbenike, koji su dolazili, upoznavali naše polaznike, pričali sa nama, davali svoje preporuke, jednostavno govorili s čim su izuzetno zadovoljni, razgovarali s polaznicima kakav je naš odnos prema njima i sve ostalo, tako da tu nismo zaista imali ni jedne godine bilo kakvih problema. Ono što se umeđu vremenu promenilo, a to je da je projekat trajao 3 godine i da smo mi posle toga morali da pripremamo svu dokumentaciju koja je bila neophodna, koja je ministarstvo tražilo, da dobijemo saglasnost, odnosno sertifikat, licencu, kako god, da uđemo u registar ustanova koja se bave obrazovanjem odraslih. Mi smo iskoristili tu priliku, pošto nismo znali da naša škola nije u tom registru, da ne postoji neka dozvola koja se odnosi konkretno za vaspitno-obrazovni rad u osnovnoj školi, pa smo onda naknadno pripremali dokumentaciju i sad imamo dozvolu da rad, da kažem, u registru smo i za jednu i za drugu delatnost. Umeđu vremenu je stigao zakon o obrazovanju odraslih i mi sada, naš rad se u principu ne menja, ali su neke stvari regulisane zakonom, odnosno sve je regulisano sada zakonom. Nije se promenio način rada prema našim polaznicima, nisu se promenili nešto programi, znači to je ostalo isto, ali ta zakonska regulativa je sada u redu i mi više nismo projekat, nego smo jednostavno ustanova koja se bavi osnovnim obrazovanjem odraslih.
i mi smo uspeli da u nekom, da kažem, rekordnom vremenskom periodu dobijemo tu licencu kako bismo mogli onu prethodnu školsku godinu da počnemo na vreme, jer bez toga mi ne bismo mogli da nastavimo sa radom. Tako da, što se toga tiče, sve je u redu, sve je zakonski pokriveno. U zakonu je tačno određeno koliko, kroz različite pravilnike, naravno, koliko možemo imati polaznika, koji je minimalan broj, pošto se radi o kombinaciji, znači pravila važe otprilike kao za odeljenja u ovim osnovnim školama gde se radi kombinacija, jer jedan ciklus obuhvata 4 razreda, drugi ciklus obuhvata 2, 5 i 6, treći ciklus obuhvata takođe 2 razreda, 7 i 8. Tako da su to kombinacije i iz tog razloga je minimalan broj 15 polaznika, kako bismo mi mogli zaista da se maksimalno posvetimo tim ljudima. I verujte da nastavnici zaista ulažu veliki napor s obzirom da se radi o ljudima koji su različite starosti, koji se bave različitim poslovima. Nekima je potreban zaista individualni pristup, tako da to zahteva i velike pripreme naših kolega za izvođenje tih časova. Na koji način se polaznici prijavljuju za uopšte učešće i za ovakav vid obrazovanja? Ja moram da pohvalim našu saradnju sa našom nacionalnom službom za zapošljavanje, od kojih mi dobijamo podatke koja su to lica koja nisu, koliko je tih u stvari lica koja nisu završila osnovnu školu ili se bar tako vode u nacionalnoj službi. Tokom razgovora i mi moramo znači da kontaktiramo svaku osobu sa liste koju dobijemo. Ima ljudi koji nisu zainteresovani, naravno ima ljudi koji su još uvek, koji su ovde ostali posle svih onih promena i izbeglištva iz prethodnih republika, koje nisu mogli da dobave dokumentaciju o završenoj školi, imaju i završenu i srednju školu, ali nemaju prosto dokaz za to. I to su neki ljudi koji su se umeđu vremenu snašli, rade neke druge poslove u nekim drugim firmama, tako da oni nisu bili zainteresovani. Ali mogu da vam kažem da još uvek ima veliki broj ljudi koji su na toj evidenciji, a nisu završili osnovnu školu. Onda ih mi iznova svake godine kontaktiramo i imamo polaznike koji su bivali na spisku i više godina, počinjali, odustajali i tako dalje, što je naravno njihovo pravo. I ono što je isto karakteristično, to je da mi ovako dok je lepo vreme, mi imamo veliki broj polaznika i urednije dolaze, već kako se bliži zima, osipa se broj polaznika, ali mi smo tu u svakom slučaju kad dođe petoro i kad dođe troje, časovi se održavaju normalno, prosto iz poštovanja prema tim odraslim ljudima koji su odvojili vreme da provedu sa nama ta 3 sata svakog dana. Koliko dugo traje taj sam ciklus? Rekli ste da se nastava odvija u 3 ciklusa, ali sve ukupno, koji vremenski period je potreban da polaznici ovog funkcionalnog osnovnog obrazovanja za odrasle dobiju sertifikat o završenju? Zavisi od toga odakle krećemo. Ako pričamo o prvom ciklusu, znači njima je dovoljno da za 3 godine, oni za 3 godine mogu da završe osnovnu školu ako redovno pohađaju nastavu. Znate, imamo mi i mlađe polaznike koji su, koji nisu redovno, da kažem, išli u osnovnu školu, napunili 16 godina i žele da idu u drugu šansu, a možda su završili 7. razred, znači oni odmah kreću u 8. i odmah kreću u 3. ciklus i za godinu dana na jedan malo jednostavniji način, pristupačniji način mogu da završe taj 8. razred, da polože završni ispit i da završe tu priču. Ono što malo pre nisam rekla, vezano je za te predmete. Postoje predmeti koji se zovu isto kao u drugim razredima osnovne škole, ali je program drugačiji, ne samo pristup, nego i program, i zaista se radi o nekim praktičnim stvarima i puno toga u nastavi se zasniva na osnovu njihovog iskustva koje svaki polaznik ima i ta su iskustva zaista raznovrsna. Tako da se sve što oni već znaju maksimalno koristi kako bi se steklo neko znanje kroz njihovo iskustvo, kako bi došlo do te vrste povezivanja. Tako da kroz recepte, kroz uputstva za upotrebu leka, recimo kad su u pitanju žene i sve su one majke i tako, tako da oni nesvesno, u stvari to je poenta, na jedan jednostavan način, na nešto što rade svakodnevno, oni stiču znanje i proširuju ih na jedan vrlo jednostavan način, da ni sami toga nisu svesni i zbog toga njima nije naporno da dolaze i ne opterećujem ih previše. Znači, onoliko koliko oni mogu da prime informacija, toliko i dobiju. Što
Što se tiče nekog materijala za rad sa njima, da li je on prilagođen upravo toj starostnoj grupi, pošto su uglavnom odrasli, mada ima i mlađih koji nisu završili osnovno obrazovanje, i da li je taj materijal obezbeđen od strane ministarstva i na koji način? Jeste, mi smo materijal dobili na početku projekta, i onda kad smo završili tu priču, da kažem, završili su priču sa nama po tom pitanju. Što se nas lično tiče, pošto smo shvatili da više nećemo dobijati nikakva nastavna sredstva koja su vezana za naše polaznike, mi zaista vrlo odgovorno čuvamo te udžbenike. Svaki profesor ima, u zavisnosti od toga kom ciklusu predaje, ima određen broj udžbenika, koliko ima polaznika, toliko ima udžbenika. Imamo puno materijala koji se dodatno priprema i imamo sveske koje oni dobijaju, kojima rade određene stvari, koje mi sve čuvamo. Znači, čuvamo udžbenike koje imaju, a ono što je isto interesantno, kod njih je za ceo ciklus jedan udžbenik i on je podeljen na više delova. Koliko imaju predmeta, toliko taj udžbenik ima delova. I ono što je bitno da kažem da je to neka samo osnova, znači to nije dovoljno da se nastava realizuje u potpunosti onoliko časova koliko je planiralo ministarstvo i zbog toga kažem veliki je trud i rad ulažu naše kolege koje pripremaju dodatni materijal za svaki čas kako bi oni na što jednostavniji način po primjerima koji su dati u tim udžbenicima, priručnicima, kako bi oni to što pre usvojili i uradili. Evo, čuli smo sve detalje o načinu na koji se realizuje obrazovanje odraslih u školi. Recite nam, kakvi su utisci polaznika kasnije kada već određeno vreme slušaju i prisustvuju nastavi, kakvi su njihovi utisci i kakva je dalja budućnost tih polaznika, da li lakše dolaze do posla, što jeste suština ovog projekta? Poenta svega ovoga jeste da oni dođu lakše do posla. Ono što je bitno da kažem da se mi prosto saživimo ovako, mi posle nekog vremena budemo prijatelji, poznanici, mi imamo priliku da upoznamo njihove porodice, nekada kad nemaju gde da ostave decu, dovedu i svoju decu u školu, pa mi budemo tu sa njima, pa oni nešto crtkaju, nešto rade dok roditelji, imali smo situacije da su oba roditelja kod nas bilo u drugoj šansi, da su jednostavno dovodili svoju decu sa sobom jer nisu imali gde da ih ostave. Tako da, kako se zove, mi se tu jako lepo upoznamo, uvek se lepo ispričamo kad se sretnemo i negde van ustanove i kad završe školovanje kod nas, uvek je meni bar lično jako drago i mi kolege kad se vidimo, razmenimo priču, videla sam ovoga, onoga, neko se oženio, neko se udao, neko dobio dete umeđu vremenu i tako, uvek mogu da kažem da imamo zaista jedan prijateljski odnos sa njima. A sada, da li im to pomože da lakše dođu do posla, ja to ne mogu da vam odgovorno tvrdim, to najbolje zna nacionalna služba, ali imamo sad jednog polaznika koji je kontaktirao nas, čija su deca bila kod nas u drugoj šansi, dok je bio projekat i sada se njemu ukazala prilika da nađe neki posao, konkretno zna i gde će raditi, ali mu treba osnovna škola, nije završio i evo on se upisao ove godine i dolazit će redovno u školu, tako da se nadam da eto, ima negde šanse. Sad, da li su svi prosto u toj situaciji da zasnuje neki stalni radni odnos ili ne, ja sad to zaista ne znam da vam kažem, ali ono što mogu da kažem jeste da smo puno mi naučili od njih, ali i oni od nas i da je najgora, najteža godina za nas bila prva, kad ni mi nismo imali dovoljno iskustva, a oni su već ljudi sa nekim ustaljenim, da kažem, navikama i što se tiče ponašanja, što se tiče ophođenja i svega ostalog, tako da više nemamo, da kažem, nekih neprijatnih situacija za vreme časa, više im ne zvone mobilni telefoni i ne komuniciraju za vreme nastave, ništa ne jedu, ne grickaju za vreme nastave, sede pristojno na času kao što i treba da bude, pišu, ranije je bilo nekih situacija da neki polaznici jednostavno su smatrali da je to za njih lako, onda smo mi njima dodavali materijal u skladu sa njihovim znanjem, tako da poenta je bila da nikome ne bude dosadno, ali pošto smo se tek upoznavali, onda je mnogo teško da vi u samom startu treba ipak jedno mesec dana tog ispitivanja, kao kad učenici krenu u prvi razred pa i tek upoznajete. Ali tako da se do kraja godine to sve regulisalo i posle toga zaista imalo je sve manje i manje problema. Naravno da su, i ono što isto dobro, moram da pohvalim moje polaznike, da kažem
da su oni posle, polaznici koji su, na primjer, završili prvi ciklus pa prešli u drugi, i polaznici koji su bili novi u drugom ciklusu, i oni su sami uticali na njih i opominjali ih da ne rade neke stvari, jer to nije lepo i to nije dozvoljeno. Tako da, mislim, mi smo zaista zadovoljni. Danas počinje nastava za polaznike druge šanse. Kažete nam da li je sve spremno za odvijanje nastave i kako će to teći u narednom periodu? Jeste, mi malo kasnije počinjemo sa polaznicima druge šanse, iz prostog razloga dok se mi organizujemo za redovno izvođenje nastave za učenike osnovne škole, a i njihov program prosto zahteva kraći vremenski period, njima školska godina što se nastavne godine tiče traje do kraja maja meseca, tako da mi uspemo kad krenemo 1. oktobra da završimo sve obaveze koje su vezane za izvođenje nastave prema polaznicima druge šanse. Naravno, tu je uključena i Nacionalna služba za zapošljavanje. Tu su neke obuke koje se obavljaju naknadno i nemaju veze sa nama i ne obavljaju se u našoj školi. To Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje u nekim srednjim školama, srednje stručnim, sa kojima jednostavno potpišu ugovor o saradnji. Tako da naši polaznici, što se nas tiče, osim polaznika trećeg ciklusa, koji imaju obavezu da izađu na polaganje završnog ispita, koji je u isto vreme kao i za učenike osmog razreda, i pre toga naravno organizujemo polaganje popravnih razrednih ispita, apsolutno sve isto se radi kao sa učenicima osmog razreda, tako da im se pruža prilika da čak i oni koji nisu bili redovni iz raznoraznih razloga, samo da se podsjetimo da su to odrasli ljudi koji privatno rade, snalaze se za život, tako da nisu u mogućnosti da i redovno prate nastavu onoliko koliko je potrebno, ali mi im uvijek pružimo šansu, uvijek imamo i te popravne, organizujemo pripremu nastavu za polaganje i popravnih i razrednih ispita i kasnije za polaganje završnog ispita. I ove godine smo imali kandidate za drugi krug, da tako kažem, završnog ispita, ali se oni nisu pojavili ni iz jedne škole u našoj opštini. Mi smo ove godine bili od strane naše okružne upisne komisije, dobili smo zadatak u stvari da budemo škola u kojoj će se obaviti taj drugi krug, međutim nismo imali nažalost ni jednog polaznika, svi su se umeđu vremenu, pošto je to avgust mesec, oni su umeđu vremenu svi negde otišli, tako da nisu bili, to nismo odradili, ali oni imaju pravo da sledeće godine takođe ravnopravno polažu sa polaznicima koji završe treći ciklus. Recite mi koliko trenutno ima polaznika druge šanse i kako je organizovana nastava, pošto ste pomenuli da oni imaju druge obaveze, pa verovatno je u skladu sa time. Jeste. Ove godine isto imamo tri ciklusa. Imamo ukupno 75 polaznika i imamo polaznike koji su se prijavili da žele da pohađaju nastavu, međutim, umeđu vremenu se, kad je bio upis, nisu pojavili jer nisu tu, nisu u zemlji, tako da ako se budu pojavili naknadno, svakako možemo da ih primimo, ako budu uopšte želeli. A što se tiče nastave, mi smo raspored časa uradili, već smo imali sastanak sa kolegama koji rade u drugoj šansi, imali smo jedno nastavničko veće gde smo se dogovorili, sačinili smo raspored časova. Oni imaju blok nastavu, njima faktički jedan čas traje 30 minuta i radi se u blokovima od jednog sata, znači 60 minuta, posle toga imaju odmor. To je naravno urađeno po preporuci andragoga sa kojima smo radili obuku, jer je njima mnogo više vremena potrebno za zagrevanje, za pripremu, za rad i tako dalje, tako da nemamo pauze takođe po njihovoj preporuci između tih 30 minuta, jer onda zaista ništa ne bismo uspeli da uradimo. Tako da nastava počinje u popodnevnim časovima, od 17 časova pa nadalje, i oni maksimalno mogu da imaju tri bloka, tako da će nastava trajati do 20 časova. Naravno da imamo putnika, da imamo problema što se tiče tog saobraćaja i prevoza, ali mi zaista njima uvek izađemo u susret, tačno znamo, mi imamo kompletan spisak što se tiče polazaka autobusa, ka mestima odakle nam dolaze polaznici, tako da znamo tačno za koji autobus oni moraju da stignu, koji je poslednji i tako dalje. Tako da tu imamo takođe međusobnu saradnju i razumevanje. Oni imaju pravo na nadoknadu putnih troškova, to ne isplaćujemo mi, to reguliše Nacionalna služba za zapošljavanje, sklapaju ugovore sa njima, tako da to sve ide preko Nacionalne službe, i jedino što je malo nezgodno, što su naši polaznici svake godine prosto imali, kako da kažem, primjedbu,
a to je što oni prvi mesec moraju da isfinansiraju sami, pa retro dobijaju nadoknadu, jer tu je i nacionalna služba po meni zaista i u pravu, jer oni nemaju mesečne karte, nego imaju tačno koliko su dana bili u saradnji sa nama, pošto se vodi uredna evidencija o prisutnosti na nastavi, onda dobijaju nadoknadu za onoliko dana u toku meseca koliko su bili u školi. Tako da je to, eto, sve regulisano, da kažem, na neki način onako kako zaista i treba. Tako da tu nadoknadu oni dobijaju retro kad se završi jedan mesec, onda oni vrše isplatu za taj prethod. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo pripremili u ovom izdanju emisije Kolevka znanja. Gledajte nas i sledeće srede u poznatom terminu, govorit ćemo o nekoj novoj temi koja se tiče oblasti obrazovanja. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Dragi